Mene interesuje film, međutim, mi živimo u trenutku kada video igre imaju zamajac koje možda film imao pre 50 godina. Znači, danas je tržište u tom smislu drugačije, naravno, streaming servisi to menjaju, ali video igre, moguće je da ti sedneš sa nekim i da kažeš, slušaj, ovo je PDF od 15 slajdova, ovo prosto, pošto sam skapirao da ti je i podcast delimično podstrek drugima da uđu u video igre, da ne palamudim suviše o nekoj filozofiji, nego šta je, na primjer, praktična stvar, moguće je da imaš prototip koji može da bude 5 minuta igranja i da imaš 15 slajdova sa likovima, koncept artom, scenarijem, sinopsisom, tom rečenicom, taj log line ili patch. To mora da bude dobro i okviran vremenski raspon koliko vam treba da napravite igru i šta je budžet koji vam treba. Pošalješ na relevantne mailove, većina email adresa su dostupne online, kažeš to je naš predlog, to je taj jedan slajd, ko su članovi tima ili koliki je tim, šta imate, šta vam možda treba. I možeš da se dogovoriš, recimo, sa izdavačem, sa nekim investitorom i tako dalje. Postoje modeli. Ali dogovor može da se desi za mjesec dana, za dva mjeseca. To je u filmu skoro nemoguće, naročito u evropskom filmu. Proces traje godinama, ljudi porastu za taj period. Neka traje, recimo, 5, 6 do 10 godina. Mi imamo puno domaćih reditelja koji su prolazili, Ležajić, reditelj Tilva Roš, Ivan Ikić, reditelj Varvara, Maja Miloš, rediteljka klipa, cijela ta generacija, velike su pauze između filmova iz raznih razloga, ali jedan od razloga je što prosto proces skupljanja novca iz raznoraznih državnih, evropskih i drugih fondova traje. I da bi vam neko dao pare, želi da također prođete određene kampuse za razvoj scenarija i sl. I ja sam video kuda to ide i onda je ovo bio jedan način, čekaj, ja mogu bukvalno ukoliko imam dobru prezentaciju po nekom, nazovimo, američkom sistemu, da prosto kao salesman kažem ovo je moj predlog, da li veruješ u to? Ako veruješ, prosto mi daj novac i zajedno ćemo profitirati. Da. To tako funkcioniše. Tako da smo mi mogli da odemo na Reboot festival u Dubrovnik i na pivu sa izdavačem, bio to Raw Fury, bio, ne znam, Devolver Digital, da sednemo, pročaskamo na plaži i kažemo, to je 5 minuta traje sastanak i na bazi 5 minuta on ili ona ti kažu ok, pošalji mail ili trenutno nismo zainteresovani i tako. Fair game, da. I u tom smislu treba imati stvari za ljude koji su imaju pozadinu umetnosti kao ja, treba imati prosto u vidu, razumeti vreme u kojem živiš, jer puno ljudi, na primjer, koje znam u filmu, bi rekli da, ja bih da snimim film kao novotalasni francuski film. Da, ali ti filmovi su nastali i imaju tu vrstu direktnosti i iskrenosti zbog tog vremena. Na ovaj ili onaj način umetnost mora da bude vrlo utemeljena u vremenu u koje nastaje. Tako da je bilo moguće da Godard pozove Belmonda i da kaže, slušaj, ti dođi u svom odelu. Outfitu, da. I mi ćemo da snimamo do posljednjeg daha i ja u stvari ni nemam baš scenario, ali pošto sam toliko filmova video i radio kao filmski kritičar, ja ću moći iz dana u dan da to smišljam i poslije ćemo to rezati i sve je, što se na srpskom kaže, do it yourself. Tako da, ali je to bilo moguće tad. Danas bi to delovalo malo amaterski. Znači, svaka umetnost ima nekako svoje vreme. I sad postoji zamajac sa videoigrama i onda je moja logika bila i razlog tome, ovo sam već jednom pričao, ali nije da su hiljade ljudi to slušali,
Znači, meni je na fakultetu, na Columbia univerzitetu, predavao jedan semestar Paul Schrader, scenarista, taksiste i razjarenog bika, američkog žigola, reditelja američkog žigola i mišime. I tema tog kursa je bila razvoj filmske tehnologije i kako je ona uticala na filmsku estetiku, ali i na narativ u filmu. Ti bi stvari poput Steadicama mogao prvo da vidiš na filmu manje više kao trik. Znači, ljudi vide, lepo je da ti imaš neprekinut kadar gde se kamera ne trese i onda iskoriste za neki trik. Ali je potreban neki Kubrick, recimo, da ti iskoristiš isti taj gadget za nešto što je u svrhu pripovedanja. Da, da. Znači, ne tehnologija radi tehnologije, nego da ispriča priču što je pesnije. I to je otprilike bila tipa Luma kran, kako je korišćen i, na primjer, u Špici, za ne znam koji film Polanskog je korišćen čisto radi estetike te špice, ali, na primjer, u Nebu nad Berlinom ili Wings of Desire Wima Wendersa je korišćen upravo zato što je anđeoska perspektiva i to je bilo potrebno i uopšte ta ideja da možda preskočiš taj berlinski zid. Tako da je jedna od stvari koje on rekao, pazi, ja sam tad bio na bacheloru, a ovo je bio kurs za master studente, znači svi su bili stariji od mene. I on je rekao master studentima, vi gubite vreme, znači ukoliko se tripujete da će da budete njujorški reditelji, kao Spike Lee, ne znam, Jim Jarmusch, Wes Anderson, vi ne biste sedeli ovde u učionici, nego biste to radili, bili biste talentovani. Da želite da idete u LA, to jest ako želite Hollywood i da radite negde u hijerarhiji produkcije, u to vreme Harvey Weinstein, svi su znali da se on dere na ljude i da, da je... znali su da je bitanga. Da. Ali je važio za producenta. Pa, mislim, i sad, Tarantina, vrate, izguro. Tako jeste. Da, mislim, i mnoge druge. Da. I sad to je interesantno, znači on je rekao, ukoliko to želite, da neko poput Weinsteina viče na vas i da čitate tuđe scenarije i da zakazujete sastanke ljudima i donosite im kafu, onda treba da idete prosto u Los Angeles. A ukoliko želite da radite nešto zaista novo, u to vreme prepričavam prosto kako izgledala ta situacija, jer je to donekle moje opravdanje za ulazak u video igre. On je rekao da... Izgleda samo, koja je to godina kad si dešao to? 2011. Okay. Čini mi se. Znači, to je godina kad je Marina Abramović imala retrospektivu u MOMI. I on je nju pomenuo i rekao je, na stranu šta mislite o tome? Znači, uopšte ne ulazimo u kvalitet, ništa, to je nebitno, ne ulazimo u kvalitet. Samo je interesantan fenomen da to nije slika na zidu, nego zahteva da ti sedneš preko puta. Možda je to cela stvar kretenska, ali hoćeš, da. Zahteva interakciju. Samo je to, to mu je bila cela poenta. Druga stvar, znači, to je jedan spektrum performance art. Druga strana spektruma, mainstream kultura, u to vreme ja mislim da je prvi Avatar izašao i gomila nekih stvari, GTA je on pomenuo kao igru koja je zaradila više od sveg Hollywooda zajedno. I dan danas zarađuje ta ista igra više. GTA 5 konkretno. Da. Ajde, izvini, samo malo digresi, izvini da. Što ste prekinuo, ali GTA 5 konkretno, ali generalno svi naslovi pre toga, to jest prva dva su druga vrsta igra, ali trojka i svi delovi između. Da. GTA 5 konkretno je jedan od najboljih filmova koji sam ja pogledao. Da. I što je najluđe od svega, toliko je dobar narativ, dobro urađeno granjanje narativa i spajanje nekih linija gde ti igraš kao tri različita lika i smenjuješ se ulogama tih likova. Kasnije čak i možeš sam da biraš koga ćeš od likova da vodiš kad si ispriča jedan deo priče, ali ti kroz tri lika igraš film. Da. Koji je napisan onako, koristi standardne tropove američkog žanrovskog filma i
genijalno, genijalno. Izvini samo, ali GTA je stvarno... Ne, ne, jasno. Fuck. Tako da je Paul Schrader pomenuo GTA i rekao je, ukoliko nađete način da spojite Marinu Abramović i GTA, vi praktično pravite put za novu vrstu umetnosti. I kakav insight, to mi je negde ostalo. Koliko je to tačno, ne, radi se o američkom kalvinisti koji je, ovaj, ima određeni svetonazor i pripada određenoj generaciji, ali je meni to ostalo kao neka vrsta putokaza i gajilo je u meni želju za otvorenošću. Jer on je takođe neko koga je interesovao taj takozvani art house film. Napisao je knjigu o Yasujiru Ozu i Bressonu i svim tim rediteljima te takozvane spore kinematografije, ali sa druge strane je poznat zbog svežine koju je uneo u žanrovski film. Tako da je on sam ima tu vrstu širine u okviru kinematografije. I to mi je ostalo i to je negde me ponukalo da uđem u video igre.